Mogu jedno direktno, digresija mala, ali direktno pitanje vama. U nekim situacijama kada sam pokušavam skrećem pažnju na neke događaje, ja sam vas video usamljenog. Mene interesuje sve ovo što ste rekli. Ja smatram vašim načinom razmišljanja, što je jako bitno se pojavi takav čovjek. Ja nisam slučajno rekao da, da sam srećan što je moj predsjednik među najboljima. U kojoj meri kad sednete ovde imate saradnike koji mogu da misle makar 30% kao vi? Kako pravite tim? Pixi je napravio tim i evo ga napravio nešto. Ako vi samo gurate i jednog dana odete, šta, ne, nema ga Vladan Vasić, pa šta ćemo? Ne, hoću da kažem, matori Dragan Nikolić nije ostavio iza sebe dobre kadrove. Hoću da kažem u kojoj meri učite ove ljude da misle. Pa gledajte, problem kadrova je... Ne, budite iskreni, ja znam vaš tim. Mi se Piroćanci znamo. Vi ste mi kroz ovo vaš pitanje ili komentar postavili više pitanja. Ali jesu. Problem kadrova je izražen ne samo u Pirotu, nego, boga mi, i u Beogradu, u Srbiji, pa i u svetu. I u svim kompanijama i u svim lokalnim samoupravama je problem da imate kadrove da sve ovo rešite. Dakle, kad neko postavi pitanje zašto nije urađen put ka selu Pasjač, to se, nažalost, odnosi i na nedostatak novca u budžetu, i na urbanističke planove, i na generalno lošu infrastrukturu, ali i na to ko će da izvede te radove, po kojoj ceni, koji kadrovi... Ko će od vaših saradnika primiti do da nastavi da radi? Koji će to kadrovi sprovesti? Dakle, tako. Vrlo, vrlo kompleksno pitanje. Kad ste rekli usamljen, nisam usamljen, ali sam vam i odgovorio u jednom od prethodnih pitanja da nekad, ne bih rekao često, ali nekad, ili ajde da kažem čak i često, donesem odluku koja u određenom trenutku od strane mojih saradnika nekih smatraju je pogrešnom. A pokaže se da je prava. A su vam rekli nekad? Jesu. Znači, u diskusijama... Smeju da kažu? Znači, da, kako ne smeju, što ne bi, pa ja nisam... Ne, ne, nego, da li smeju da kažu time što su sigurni da su u pravu? Da, da. Da, ja baš volim kad neko dođe i bude siguran u svoje mišljenje, najbolje je kad se složimo, pa donesem odluku da je to ispravno, ali volim kad zastupa svoje mišljenje, kada ga argumentuje, a ja ipak zbog nečega drugog ili većeg broja informacija ili drugih prioriteta ili zbog toga što znam kakva je situacija u budžetu ili šta ćemo uraditi u narednim godinama, donesem drugu odluku pa se pokaže da je ispravno.